Da smo sada u seriji Košarkaši, predstavio bih vam moju koleginicu, novinarku Nevenu, ali pošto smo u emisiji Otvorite Atlas, sa mnom je isto tako Nevena, ali glumica. Nevena Ristić, dobro nam došla. Bolje te našla. Nevena, iz kog grada ti dolaziš? Ja sam rođena iz Kragujevca. Stvarno? Čekaj, a što si u horoskopu? Blizanac. Blizanac. A kad si rođendan? Pa meni 2. juna, tebi? I meni. Okej, neću da te pitan koju si srednju školu završila, bilo bi možda mnogo slučajnosti, ali nije slučajnost što si došla ti ovdje kod nas, s obzirom na to da ti imaš jednu interesantnu glumačko-turističku priču u kojoj si trenutno, a to je teatar Vihor, putujući teatar. Je li to jedinstven teatar u Srbiji? Pa, postoji dosta trupa i dosta, da kažem, skupina glumačkih koje od vajkada, od kad znaju glumci za sebe, postoji, putuju i po zemlji, i po svetu. Ali, eto tako, mi smo prijavljeni kao profesionalno putujuće pozorište Teatar Vihor. Jeste jedini trenutno u zemlji kao tako prijavljeni. Znači, ne funkcionišemo kao trupa, nego kao trudimo se da napravimo poziv. I taj Teatar Vihor nedavno je proslavio 1. rođendan. Jeste. Čestitamo na tome, srećan rođendan ovako malo sa zakašnjenjem, ali dobro. Reci mi sad ovako, koliko ste vi uspeli da odrastete sa Vihorom? Pa, to je jedna škola, ja to volim da kažem, da smo završili 1. razred i imali smo tu priliku da učimo kako funkcioniše, baš na jednom živom primjeru, kako funkcioniše sistem, društvo i pozorište. I da to jedno s drugim vrlo često je u nekom sukobu administrativnom. Treba tu dosta strpljenja, borbe, ali i tekako se isplati, duhovno se isplati. Tako da mislim da je to naš 1. razred, da shvatimo kako stvari funkcionišu. I mislim da smo sa ovim 1. projektom i 1. predstavom koju smo uradili samo pokazali delić onog puta koji mi želimo da idemo. A kako to izgleda kada Vihor dođe u neko mesto i napravi taj kulturni haos? Jeste imali neku interesantnu onako priču kako su vas ljudi dočekali u neko mesto? Pa, zanimljivo nam je, to jest, nama nije toliko taj deo zanimljiv koliko je drugima zanimljiv kada mi dođemo i onda dekorateri iz tih kulturnih ustanova ili pozorišta budu zbunjeni kako mi se rastrčimo svuda po prostoru, jedan šrafi scenografiju, treći pegla, četvrti kuva, tako da dekorateri stoje sa strane ovako gledaju, a šta možemo da vam pomogne? Pa samo spustite cug jedan, to ne možemo, eto, to je da nemamo dozvolu. Tako da imamo i hrabre koji se penju ako nema cugova, jer bilo je i tih situacija da bi zakačili te delove scenografije, pa na razne improvizovane delove kačimo po plafonima, onda imamo i hrabre koji se penju. Tu nisam ja. Koji se ne plaše visine? Da, ja se plašim, tako da ja samo dajem podršku. Tako da je vrlo zanimljivo što oni nas onako sa radošću dočekaju i iznenade se možda, a možda im je tako i drago da pogledaju mlade, vredne ljude. Tako da nismo lenji, to je važno. Evo samo za kraj da te pitan, kada bi ti sada ponudio neko mesto na bilo kom mesto, na ovim našim kuglama zemaljskim, koji bi to grad, mesto bio? Ja bih voljela da vidim Jerusalim. Eto, to mi je nekako želja, ne znam. To mi stoji kao što bih voljela da vidim da jednom u jednom trenutku svog života odam u tu zemlju. Dobro, ne mogu sada da ti rešim to. Jerusalim, zato što si izabrala baš onako egzotičnu destinaciju. Ali dobro, jednog dana. Hvala ti puno što si došla kod nas. Hvala tebi što si me pozvao. I dobrodošla si svaki naredni put. A vi pratite Kuda ide Teatar Vihor, zato što ćete vidjeti ove mlade, talentovane, vredne ljude. Neki od njih se plaše visine, ali nema veze, zato glume fantastične.